Ovde je najgora klima na svetu. Ovde udaraju najjači uragani. Mount Washington u Sjedinjenim Američkim Državama. Pravo mesto za naš eksperiment. Mesto gde se topli pišorak pretvara u ledenice. Jer ovde, u ovim prirodnim zamrzivačima, želimo da otkrijemo koja se tečnost najbrže zamrzava. U istraživačkoj stanici naš tim priprema 3 iste staklene flaše. Punimo ih mlekom, pivom i vodom. Od svake tečnosti uzimamo otprilike 0,3 litre. Da ih kasnije ne bi pomešali u mećavi, obeležili smo flaše. Eksperiment počinje. Termometar pokazuje trenutnu spoljnu temperaturu, -20. Ista temperatura se može izmeriti i u kućnim zamrzivačima. Mesto eksperimenta će nam biti klupa, kao zaštita od vetra. Mi se naravno vraćamo u toplo, a 3 flaše ostavljamo da se smrznu na klupi. Naša kamera beleži šta se dešava. 3 pića se takmiče u zamrzavanju, koje će se prvo zalediti. Nakon sat i po. Čulo se pucketanje i uvećana slika jasno pokazuje da je flaša vode prva pukla. Obratite pažnju ko je sledeći i nemojte se uplašiti. ...45 minuta kasnije zaleđuje se flaša sa mlekom. I sada je jasno, pivu je potrebno najviše vremena. U našem eksperimentu flaša piva puca nakon 2 sata. Zatvarač popušta pod unutrašnjim pritiskom. Šta smo naučili iz ovoga? Flaše napunjene vodom najbrže pucaju, jer se voda prilikom zaleđivanja širi. Mleko pored vode sadrži i mast, belančevine i mlečni šećer i zbog toga se zamrzava sporije. Pivu je potrebno najviše vremena, jer alkohol usporava proces zaleđivanja. Zato, ako nekoga čekate po hladnoći, možda je bolje da ga čekate sa alkoholom u krvi. Možda se i ne smrznete.